Radovi su u punom jeku. Stanovnici nadgledaju kako odmiče posao i ne kriju zadovoljstvo što će moći bezbedno da se kreću pored puta i u večernjim satima. To nam znači mnogo, osvetljenje. Tu na dole baš taj mrak. Cesta se treba. Treba noću da smeješ da pođeš i komšija i svaki ispetlo. Deo rasvete do Prekodolca urađen je ranije, sada je posao nastavljen. Bilo izvesnih komplikacija u prethodnim godinama oko izrade projektno-tehničke dokumentacije i prikupljenja svih saglasnosti, ali uspelo se u nastojanju da se ovaj problem građana reši uz veliku podršku Puteva Srbije, kaže predsjednik opštine Goran Mladenović. A ovih dana su počeli radovi od mesne zajednice Prekodolce u opštini Vladičin Han do mesne zajednice Belopolje u opštini Surdulica, tako da će taj potez, čuli ste i ljude kako komentariš ovde, često u večernjim satima se vozi povećanom brzinom, kretanje povećanom brzinom, dosta je mračno, naše sijalice koje smo postavili su jako slabe, da kažemo nisu zadovoljavale potrebe regionalnog puta, a sada konačno Putevi Srbije, svoj putni pravac od opštine Vladičin Han do opštine Surdulica rešavaju profesionalnu rasvetu i to će biti jako dobro, pre svega za vozače, zatim i za bezbednost pešaka koji se ovde kreću u večernjim satima i svakako će to biti lepo za kuće koje se nalaze, a vidite da je to gusto naseljeno mesto i Prekodolce i Žitorađe i Zagužanje do Belog Polja. Mladenović smatra da će realizacijom ovog projekta biti svi zadovoljni i stanovnici Hana i Surdulice. Ovo je jedan zdrav projekat koji košta dosta i na zadovoljstvo ne samo meštana opštine Vladičin Han, ovo će svakako biti na veliko zadovoljstvo i radost meštana opštine Surdulica, jer oni uglavnom da bi izašli na autoput moraju ovim regionalnim putnim pravcem da dođu do ulaza u Vladičin Han i onda na autoput mnogi dolazi do Vladičinog Hana, neko koristi stari put, tako da je ovaj put jako, jako frekventan. Ovo je najfrekventniji putni pravac, jedan od najfrekventnijih putnih pravca u Pčinjskom okrugu, definitivno. Sa otvaranjem autoputa ovde se još dodatno povećao saobraćaj. Dosta je opterećen i mi ćemo dalje u razgovoru sa Putevima Srbije pratiti nešto ćemo što je u našoj mogućnosti i mi pomagati, ali svakako u ovom putnom pravcu mora mnogo više računa da se vodi u budućnosti i na njegovoj sanaciji i održavanju, a i svakako i na ulaganju za povećanu bezbednost. U toku izrada projektne dokumentacije za postavljanje saobraćajne signalizacije, to bi bila druga faza ovog istog projekta. Radovi na postavljanju rasvete trebalo bi da budu završeni za 20 dana.